Bio je pljusak i napravio problem, već uobičajena slika sa niških ulica. U čitavom gradu veliki broj saobraćajnica je bio poplavljen. Do gradskih autobusa se stizalo preko potoka i bara, dok su pešaci uz razne akrobatske veštine preskakali i nekako stizali na odredišta. Kakva je situacija u gradu? Katastrofalna. Svugde su poplave, svugde su gužve, haos je po gradu, jedva se prolazi kolima. Ja se snalazim svuda, znači ja nemam problema, ali bilo bi bolje da nema ovog. Gde sve ima vode, gde ste prošli? Svuda, znači prema Paliluli, evo sviraju ljudi, ovde je najgore. Jedna neprijatna slika, ali može da se učini nešto, da se otkloni, da se popravi, ako stručni ljudi budu pristupili svojim radovima i aktivnostima, može to da se otkloni. Živite ovde u ovom kraju? Da. I kako izgleda ovde, je li ovo svaki put? Mislim da jeste svaki put, kad kiša padne. Pa kažem, samo zavisi od stručne popravke. Ništa drugo, sve dotle će biti svaki put tako i svaki put tako. Svih 7 raspoloživih ekipa javno-komunalnog preduzeća Naisus odmah je izašlo na teren. Naglašavaju da se sistem kanalizacije redovno održava i da se često čiste najkritičnija mesta u gradu, ali da veliku količinu vode koja je pala za kratak period ni jedan kanalizacioni sistem ne može da primi. Čini se najveći problem bio je u Zetskoj, koja je standardno godinama pod vodom sa svakim jačim nevremenom. Sve problematične lokacije građani vodovodu mogu da prijave na broj 502-777. Problem Zetske ulice biće rešen sa izgradnjom južnog i čajirskog kolektora, kaže zamenik gradonačelnika Niša Miloš Banđur. Ističe da je njihova izgradnja u planu, ali poslove koče imovinski odnosi. Iako vozači tvrde da je kiša stvorila velike probleme u saobraćaju, iz niške policije kažu da se saobraćaj odvijao neometano i da nije bilo zastoja zbog obilnih padavina. Za pola sata, koliko je intenzivno pljuštalo u Nišu, palo je 21,3 litra kiše po kvadratnom metru.